Dobro veče, poštovani gledaoci. 18 časova i 30 minuta, uobičajeno vreme za hroniku na dlanu regionalne televizije Pirot. Večeras naravno i nove teme. Održana je skupština akcionara kompanije Tigrade. Nema listi čekanja za operaciju kuka i katarakte u bolnici. Vidjet ćemo koju to humanitarnu akciju organizuju mame Piroćanke sutra. Naša gošća će biti Dragana Ignjatović. Najavit ćemo naravno i sutrašnje događaje, sportske događaje ovog vikenda. Uroš Mijalković, odnosno reprezentacija Srbije u kojoj je i Piroćanac Uroš Mijalković, plasirala se u finale evropskog prvenstva. I jedna zanimljivost koju čuvamo za kraj emisije u vezi sajma automobila. Tako da eto, to su razlozi da ostanete narednih 30 minuta uz naš program, a na početku da pogledamo vesti dana. Akcionari usvojili novi UPPR kompanije Tigar AD. Peglana kobasica Dalibora Tošića u prodajnim objektima trgovinskih lanaca. Karate reprezentacija Srbije u finalu evropskog prvenstva. Osjećati se sigurnije, živjeti lagodnije, to svi želimo. Liderski tim profesionalaca u službi vašeg bežernijeg života. Jer kad imate sigurnost, sve drugo su sitnice. Dunav osiguranje. Kao što sam rekla na početku, održana je vanredna skupština akcionara kompanije Tigar AD i usvojena je odluka o novom unapred pripremljenom planu reorganizacije. Novi unapred pripremljeni plan reorganizacije koji je usvojen na vanrednoj skupštini akcionara kompanije Tigar AD biće predat u ponedeljak Privrednom sudu u Nišu. Tri potencijalna investitora zainteresovana su za ovu kompaniju. Ka investitoru je usmeren i novi UPPR. Zahvalio bih se pre svega akcionarima koji su bili spremni i efikasni za ovu tačku dnevnog reda i praktično svi žurimo da se ovaj plan preda i nadam se uskoro i usvoji u Privrednom sudu. Pa i za razliku od prošlog puta kada smo pokušali da usvojimo napred pripremljen plan reorganizacije i kada nismo imali u vidu nekog strateškog partnera ili firmu koja je zainteresovana za privatizaciju Tigra, i ovaj unapred pripremljen plan reorganizacije je okrenut bukvalno ka investitoru, a raduje nas i činjenica da postoje u Ministarstvu privrede interesovanja za nas kako za strateško partnerstvo, tako i za potencijalnu privatizaciju. Ministarstvo privrede je to koje vodi te pregovore, imamo određenog privatizacijenog savjetnika, a sa druge strane meni kao direktoru kompanije imponuje da smo našim nekim rezultatima i stabilnošću pre svega u radu, povećanjem izvoza, uspeli da privučemo potencijalne partnere. Novina u UPPR-u je konverzija celokupnog duga u kapital. To je neka novina, ostajemo kao i prošli put da sačekamo da vidimo kako će komercijalne banke to da prihvate, kako će da reaguju, to je stvarno na njima, pregovori će tek slediti. Ilić kaže da najvažniji entiteti, pre svega proizvodni, nastavljaju sa pozitivnim poslovanjem. I dalje mi imamo ugovorene poslove, pre svega sa ovim našim strateškim kupcima, Decathlonom i Bernerom, tu je planirano povećanje proizvodnje u nekih 30%. Ove velike kompanije kod nas razvijaju nove modele. Uspeli smo da razvijemo 5 novih modela koji će biti prisutni na tržištu Evrope. Interesantno je da Berner počinje da proizvodi high modele. To su njihovi ekskluzivni modeli. Prebacili su iz poljske proizvodnje, iz Noveste kod nas. I to je dokaz da idemo napred i na nama je samo da ispunimo zahtjeve kupaca, tako da bi izvoz trebao da skoči nekih 30% i u odnosu na prošlu godinu, gde je izvoz bio 34% veći nego 2017. Ja mislim da su to neki krupni koraci Tigra napred. Tehnička guma je prošle godine posle tri decenije pozitivno poslovala, a zahvaljujući poslovima pre svega proizvodnje gumenih podloga za sportske terene i poslovima za Ministarstvo odbrane, nadaju se da će se taj trend nastaviti. Ilić kaže da vraćaju lepkove na tržište Srbije i da se beleži rast poslova i u ovom entitetu. Pirotska peglana kobasica, jedan od brendova, sve je bliža kupcima.
Bojemska Potkovica, Pirotska peglana kobasica Dalibora Tošića, vlasnika jedinog pogona za proizvodnju peglane u Pirotu, odnedavno se može kupiti u trgovinskim lancima Roda, Mercator i Idea. Pre dve godine počeli su pregovori o realizaciji ove ideje. Prvo je bila njihova želja da ubace peglanu kobasicu, ali da se bude pod njihovom robnom markom. Mi to nismo, da nismo imali ni potrebnu dokumentaciju, nismo imali ni želju da radimo uslužnu robnu marku. I onda smo rekli šta planiramo, koje su namere. Nakon registrovanja radionice i dobijanja sve potrebne papirologije, bio je projekat Rode Super Srbija. Mi smo učestvovali na tom konkursu i stigli smo do finala, prošli smo, ali nismo uspeli da uđemo zato što smo već bili prisutni u nekim marketima Aroma, Pršutara, a oni su hteli da budu to proizvode koji nisu prepoznatljivi na tržištu. Mi smo na tim sastancima prezentovali ta dva naša brenda proizvoda i posle toga smo imali još nekoliko sastanka i evo, danas imamo u hipermarketu Rodi i u desetak prodavnica u Beogradu naš proizvod. Ovaj delikates je po tradicionalnoj recepturi decenijama deo porodične tradicije Tošića. Pored bojemske potkovice proizvedene od kozjeg, ovčeg i goveđeg mesa, od pre nekoliko meseci u ponudi je i midžarska peglana od mesa poludivljeg konja i goveđeg mesa. To je jedno od najkvalitetnijih mesa iz čiste prirode Stare planine. Upravo smo uspeli da osvojimo tehnologiju za izradu tog proizvoda i u Mercatoru smo listali dva proizvoda. U Planedu listamo i ekskluzivno pakovanje kutiju peglane kobasice, to ćemo raditi u narednom periodu i također da probamo da razvijemo neki nov proizvod, to je slajsovana, to je seckana peglana kobasica, da bude dostupna kupcima, da mogu odmah nakon kupovine da konzumiraju. Vidjet ćemo da li ćemo uspjeti u tome, naravno. Pored učešća na sajmu Pirotske peglane kobasice, ove godine Tošić je predstavio svoje proizvode i Beograđanima na Ukus Festu. Utisci su pozitivni, ali morate svake godine dolaze nove generacije, morate biti prisutni na tržištu da jednostavno da vas ne bi zaboravili. Na svim tim festovima i sajmima prisutni su i dosta mediji i medijski smo dosta popularni upravo zbog toga što se trudimo da budemo na svakom mestu gde se dešavaju promocije, sajmovi, gde gastronomija prisutna. Dalibor Tošić vlasnik je jedinog pogona za proizvodnju peglane kobasice u Pirotu tokom cele godine. Da, jedini i mi radimo to nekih 5-6 godina. Imali smo naravno svih proizvođača negativne priče da ne treba se raditi, treba raditi na tradicionalni način, ali mi smatramo da trebate imati proizvod zastupljen cele godine, morate imati kontinuitet, kvalitet, količine ako želite ozbiljno nastupiti na tržištu. Prema njegovim rečima, jedini problem u ovom poslu je nedostatak sirovina za masovniju proizvodnju peglane kobasice. U Pirotskoj bolnici za operacije kuka i katarakte nema listi čekanja, a na listi za operaciju kolena trenutno je 10 pacijenata. Liste čekanja za operaciju ugradnje veštačkog zgloba kuka u opštoj bolnici Pirot nema. Operacije se rade po sistemu liste zakazivanja. Pacijent kod koga se indikuje hirurško lečenje, znači ugradnja veštačkog zgloba kuka, dobije potrebnu dokumentaciju koju mora da potpiše i znači sa svim preporukama i sa svim potrebnim analizama koje mora da dostavi pred operaciju. Znači laboratorijske analize, urinokultura, pregled stomatologa i tako dalje. Na kraju kad sve to završi, ta ispitivanja, tu je i rengen pluća i sve ostalo, znači ide u internističku ambulantu koja se bavi samo preoperativnom pripremom. Nakon toga, u istom danu, znači maltene posle sat vremena se završava i anesteziološki pregled i onda se sa kompletnom dokumentacijom javlja kod glavne sestre ortopedije i uzimamo ga u proceduru za operaciju, znači u toku naredne nedelje. Operativni plan za narednu nedelju radi se petkom. Za operacije kuka, kadrovski i prostorno spremni su, kaže Jovanović, da prime i pacijente iz drugih gradova po sistemu liste zakazivanja i operacije katarakte. Isti sistem je i za ugradnju veštačkog sočiva. Znači, nakon pripreme se javljaju kompletno pripremljeni, tako da se ne gubi u vremenu. Isplanira se operativni program i u toku, znači, nedelju dve budu operisani. Na listi za operaciju kolena je trenutno 10 pacijenata. Nastavlja se i edukacija pirotskih ortopeda na Institutu Banjica. Idemo sad naredne nedelje, za početak ja i doktor Vojkan, 2-3 dana da budemo gosti na Banjici. Posle će oni da dođu još nekoliko puta, opet tu treba malo duže traje obuka. Imamo trenutno 10 na listi, toliko imamo i proteza. Kad to budemo završili, nadamo se uskoro, onda imamo pravo da aneksiramo i dobit ćemo još, tako da će svi naši korisnici biti zbrinuti u najbržem roku. Na odeljenju ortopedije Pirotske bolnice radi petoro specijalista.
Još uvek smo na polju zdravstva. Mart mesec je mesec preventivnih pregleda sluha. Oni su organizovani u Pirotskoj bolnici i za dve nedelje taj pregled prošlo je 86 građana. Inače, pregledi će se nastaviti i naredne nedelje. Do sada je prošlo 86 pacijenata, od toga urađeno 43 audiometrija. Samo su tri pacijenata neosigurana i opet apelujem na neosigurane pacijente da iskoriste prilike ovih preventivnih besplatnih pregleda da provere svoje zdravstveno stanje, a od svih tih pacijenata, kod dva pacijenata imamo teže oštećenje sluha i nakon neophodne pripreme bit će upućeni u ustanovu višeg ranga na ORL kliniku u Nišu, gde će dobiti predlog za upotrebu slušnih aparata. Pored toga, 11 pacijenata ima lako oštećenje koje traži dalje praćenje po protokolima službe i 23 pacijenata su sa srednjim oštećenjem. To znači da su na nekoj granici da u određenom periodu budu kandidati za upotrebu slušnih aparata. Ovaj pregled za sada pokazuje u odnosu na sve preglede koje smo imali na osnovu podataka najveću patologiju, jer je, Boga mi, 25 ljudi ugroženo u odnosu na 86 pregledanih pacijenata. Predškolska ustanova Čika Jova Zmaj domaćin je jednom značajnom skupu. U vrtiću Prvomajski cvet danas su se okupile medicinske sestre vaspitači iz regiona u cilju međusobne razmene iskustava kako bi unapredile svoj rad. Medicinske sestre vaspitači tokom dvodnevnog susreta razmenit će iskustva, ali i dobiti nova saznanja kada je u pitanju njihov dalji rad. Šta očekujete od današnjeg skupa? Pa očekujemo nešto novo što možemo da primenimo u rad sa decom u našim jaslenim grupama. Dolazimo iz Surdulice. Iz Knjaževca. Šta očekujete od današnjeg skupa? Pa neka nova saznanja vezana za vaspitno-obrazovni rad sa decom. Dolazimo iz Svrljiga, predškolska ustanova Poletarac. Očekujemo malo druženje i neke novine, nešto novo da čujemo u radu, što će nam koristiti nadalje. Direktorka predškolske ustanove Čika Jova Zmaj kaže da je edukacija izuzetno važna. U Pirotskoj predškolskoj ustanovi je 7 medicinskih sestara vaspitača koje će drugog dana skupa prezentovati iskustvo u svom radu. Ovaj danas imamo plenarni deo i jedan dobar tim predavača koji imaju izuzetnu temu koja će nama i da koristi, imaćemo šta da naučimo. Inače, sutra su prezentacije, imaćemo 9 dobrih prezentacija koje su izabrane od komisije na nivou Republike što se tiče Saveza medicinskih sestara. Danas ovde sa nama biće i njihova predsednica medicinskih sestara Jadranka Spasić iz Beograda. Imaćemo veliki broj i učesnika i gradova koji će da prezentuju sutra. Inače, danas imamo oko 150 naših saradnika iz mnogih vrtića, a sutra već 130. Predavač Jadranka Spasić, predsednica Saveza udruženja medicinskih sestara predškolskih ustanova Srbije, kaže da je reč o akreditovanom seminaru od strane nadležnog ministarstva. Bitan je i zbog toga što se bavi tematikom koja je aktuelna u ovom momentu, kao što su naše nove osnove programa, nove neke izmene zakona, praksa, horizontalna razmena iskustava sa primerima dobre inspirativne prakse i samih predškolskih ustanova. Centralna tema je horizontalna razmena kao način učenja samih medicinskih sestara vaspitača. Znači, imat ćemo prilike da vidimo šta je to najbolje iz ovog regiona, ali i od gostiju koji su iz Kragujevca, Beograda i tako dalje, iz Leskovca. Znači, da međusobno vide gde se nalaze, šta je to novo, a danas ćemo imati prilike da ugostimo, odnosno da čujemo upravo one predavače za koje možda ne bi imali prilike da ih vide. Skupu su prisustvovali i Ljiljana Marol, rukovodilac Grupe za predškolsko vaspitanje i obrazovanje Ministarstva prosvete, nauke i tehnološkog razvoja, Biljana Kojić iz Ministarstva prosvete, sektor Svetske banke, predavač je i dr. Nenad Rudić, dečiji psihijatar. Mame iz Pirota, udružene putem Facebook grupe Mame Piroćanke, organizuju još jednu humanitarnu akciju. O njoj sa Draganom Ignjatović razgovara kolega Denis Ranđelović. Mame Pirota su se udružile i kroz humanitarne akcije pomažu onima kojima je to potrebno. U ime
njih. Danas u našem studiju Dragana Ignjatović, hvala na vremenu. Hvala na pozivu. Dragana, prošle nedelje je organizovana jedna humanitarna akcija za prikupljanje pomoći za pomoć našoj sugrađanki Snežani Đorđević i to je negde bila, možemo da kažemo, prva u nizu akcija koje će biti. Tako je. To je jedna prva u nizu ovako da se mi organizujemo, da se vidimo. Međutim, pre toga smo mi već prikupljali sredstva i novac oko osmomartovskih poklona. Tu su se prikupili, udružili i vaspitači, i učiteljice, i znači vrtići, i škole. I oni su u ime svog poklona sav novac smo prikupili i uplatili na račun Snežane Đorđević. Kao što smo to već ranije uradili za onu devojčicu Milu, tako smo i ovoga puta. Ovom prilikom se zahvaljujem svim vaspitačima, učiteljicama, mamama, deci, što su bili tako dobri. A prošle nedelje u subotu ideja je nastala isto u okviru grupe Mame Piroćanke na Facebooku. Organizovali smo akciju u dečoj igraonici Šapica. Mame su isto same to došle na ideju sasvim spontano i slučajno da odeću i obuću koju imamo od naše dece, bilo da kažem sa etiketom ili koja je očuvana, da to sve izložim u igraonici. Ovom prilikom se zahvaljujem Nataliji što nam je ustupila igraonicu. I da po simboličnim cenama, nismo ni imali konkretne cene, to sve prodajemo tog dana. Tada smo prikupili 25.000 i uplatili na ime Snežane Đorđević. I ovom prilikom bih se isto zahvalila što smo izložili magnete. Tu se zahvaljujem Svetu magneta Nina. I te magnete smo delili deci. Isto i Marijeta pravila čokoladice za decu. Deca su se igrala u igronici dok smo mi sve to radili. Tako da, da kažem, veseo događaj, a ipak je bio humanitarnog karaktera. Nadam se da smo pomogli koliko smo mogli. Nastavljate da pomažete, već sutra organizujete novu humanitarnu akciju koja će se organizovati, možemo da kažemo, u dva dela u toku prepodnevnim časovima na dve lokacije u Pirotu. Kako je zamišljena ova akcija? Tu su isto došle na ideju mame, pre svega u Tigru AD, one su to sve pokrenule, moram da ih pohvalim, pošto su moje kolegnice. Želele su da one što umeju da naprave mafine kolače, da to prodaju pored pekare Jasmin preko puta Solitera od ranih jutarnjih časova, od 8 časova, jer je tu frekventan prolazak do pijace. Ali su se onda udružile puno mama. Ja ne znam koliki je broj. One su zvale šta mogu ja da napravim, šta mogu ja. I to je stvarno preraslo. Ja ne znam koliko će biti. Moram svima da se zahvalim. I zbog toga smo odlučili da pored tog, da kažem, mesta, organizujemo još jedno mesto na trgu, na gradskom trgu ovde kod Doma kulture od 11 sati, gde će se opet tu kretati i porodice i mami i mlađi ljudi, ne samo te do pijace. Sad tu su se mnogo priključili. Pre svega Farmasi kozmetika, onda Gazdinstvo Bačević, oni će dati brašno da prodajemo. Sve poslastičarnice će dati kolače i Soresi među njima i sve ostale, i Rekord i ovi, svi i pekara Jerma i Luka, oni će kiflice dati i svoje proizvode. Zatim prodavnica zdrave hrane Bio Pahulja. Ja ne znam da li sam nekoga zaboravila, ali ima ih dosta i ohrabruje ta činjenica što se toliko ljudi odaziva da pomogne. Konkretno sutra, kome je namenjena ova akcija? Ova akcija namenjena je drugoj ženi, Jeleni Nedeljković. Tako da mi ne samo da želimo da im pružimo financijsku podršku, mi želimo da one znaju da nisu same, da smo mi svi tu, da im pomognemo koliko možemo, ne samo financijski, već i ovako kao podrška. Nadam se da će i ovo biti uspešno kao i prošle nedelje. Pomenuli ste malo čas Facebook i društvene mreže, jesu one odigrale, da kažemo, negde glavnu ulogu i ta moć interneta danas da se mame u tolikom broju udruže i da ih svakim danom ima sve više, kao što kažete, ne samo mama, nego evo već i nekih firmi, preduzeća koje se pridružuju vašim akcijama. Da, tako je, ova grupa, ja sam administrator grupe i došla sam na ideju pre par godina
da nam ta grupa služi za savete i ideje, možda tako za razmenu neke garderobe, da ne plaćamo poštanske troškove. Tako je nastalo čisto spontano, međutim, sad ima preko 2000 članica, ima i tata među njima, nisu samo mame, i zadovoljna sam kako grupa napreduje, eto, non stop se javljaju neke nove ideje i gledamo da sve to, koliko god možemo, da budemo mamama na usluzi, da kažem, da rešavamo probleme. I da pomažete jedni drugima, to je zapravo između ostalog i cilj. Postoje li već u planu neke nove akcije? Eto, rekli ste, ima mnogo ideja. Hoće li i posle ovog vikenda i narednih se nastaviti realizacija ovakvih i sličnih akcija? Da, jedna od ideja nastala je prošle nedelje. Mama jedna na Facebooku, Ana, predložila je da sa decom, učeći decu time da očistimo neki park, možda kej, tako to još uvek sada u planu, vidjet ćemo šta ćemo, kako, i eto, to je sve. Mnogo vam hvala na ovom gostovanju, nastavite hrabro k ostvarivanju svojih ciljeva zajedničkim snagama. Hvala vam puno. Čuli smo Draganu Ignjatović, dve lokacije u gradu i prošetajte i priključite se akciji. A sutra je i gradska smotra recitatora za učenike osnovnih i srednjih škola. Ona će biti održana u čitaonici Narodne biblioteke Pirot. Počinje u 10 časova. Najbolji recitatori plasiraće se na okružnu smotru recitatora koja će se 20. aprila održati u Babušnici. Repriza predstave Hasanaginica Pirotskog pozorišta je u sredu 3. aprila. Predstava počinje u 19:30. Predstava zasnovana na interaktivnom teatru biće izvedena 30. marta u Domu kulture od 12:00 do 16:00. Ona je deo projekta Izazov nejednakostima koji finansira Nemačka organizacija za međunarodnu saradnju GIZ. Projekat realizuje Asocijacija za seksualno i reproduktivno zdravlje Srbije i Udruženje Ternipe iz Pirota. Cilj je da se kroz edukaciju zasnovanu na pozorištu promene konzervativni stavovi i ponašanje među rodovima u 6 gradova u Srbiji s posebnim naglaskom na romsku i povratničku populaciju sa učešćem predstavnika većinskog stanovništva. Kao što smo rekli, uspeh naše reprezentacije, karate reprezentacija Srbije u kojoj je i Piroćanac Uroš Mijalković, član karate kluba Proleter, plasirala se u finale evropskog prvenstva u Guadalajari u Španiji. Naša reprezentacija na putu do finala savladala je ekipu Mađarske sa 3:1, Portugaliju sa 3:0 i potom u polufinalu Španiju sa 3:0. Finale je na programu sutra od 10 časova. U nedelju se u Pirotu igra derbi prvenstva Srpske lige Istok. Radnički dočekuje lidera prvenstva Temnić iz Varvarina. Beli imaju 3 boda manje u odnosu na goste. Susret počinje u 16 časova. Dugo smo najavljivali, priželjkivali takav scenario i dočekali smo. Radnički u derbiju prvenstva u nedelju igra u Pirotu sa Temnićem iz Varvarina. Beli sada imaju samo 3 boda za ostatku odnosu na lidera i sami odlučuju o svojoj sudbini. Izuzetno važan meč, ali ne i odlučujući. Neka situacija koju smo negde priželjkivali, u momentu kad sam ja došao ovde, tada je bilo -7, sad je -3. Utakmica koja nam donosi to da pobedom možemo bodovno se poravnamo i onda da nastavimo tu trku za prvo mesto. Utakmica koja puno znači, ali koja neće sigurno odlučiti prvenstvo, ali posle te utakmice ima još 13 kola. Prema tome, jedna u nizu, nama izuzetno bitna, može puno da nam donese. Nadamo se da ćemo biti pravi, znam da će igrači prepoznati momenat, da će energija biti dobra. Nadamo se da ćemo sa tim stvarima i kvalitetom kojim posjedujemo izaći sa 3 boda. Trener Vidojević može da računa na najjači sastav. Spreman je za sve varijante. Očekujemo da gosti igraju zatvorenije jer im odgovara i nerešen rezultat. Ja mislim da će to biti otprilike negde tako. Naš je zadatak i obaveza da se mi nametnemo na terenu, da mi budemo ti koji odlučuju, da mi budemo ti koji će da negde vode igru, ali spremni smo i na jednu i na drugu varijantu, spremni smo na to da protivnik može možda u nekim segmentima da nas iznenadi, ali generalno ono što znam jeste da kad se igra u Pirotu, kad se igra pred ovom publikom, kad je teren kakav je naša odličnom je stanju, mi smo ti koji
mi smo ti koji odlučujemo puno stvari i dobro je da je tako i siguran sam da je tako i siguran sam da odnos snaga na terenu da će da bude takav. E sad, da li će to biti dovoljno za ono što mi želimo, vidjet ćemo. Veliki respekt prema protivniku, nisu sigurno bez razloga na prvom mjestu, imaju samo jedan poraz u 20 utakmica i to je ono što nas negde poziva na oprez, ali opet nam daje dodatni motiv da pokažemo da smo u ovom momentu bolja ekipa. Fudbaleri Radničkog jedva čekaju početak utakmice. Kapiten Tolić ističe da žive za derbije. Igračima je dovoljno to da izađu maksimalno motivisani i nikakav drugi motiv nije potreban, jer pobedom preskačemo maltene Temnić na tabeli i to je sasvim dovoljan motiv da izađemo u nedelju i da pruži svaki pojedinac ono što najbolje u tom trenutku može. Podrška sa tribina će nam biti neophodna i pozvao bih navijače da u nedelju u što većem broju dođu na gradski stadion i da nas podrže do nadamo se svi nove pobjede. Pored igračkih kvaliteta, Beli su i psihički jaki. Kapiten Tolić ističe da ih važnost utakmice neće sputati. Tako se i pripremamo za meč, da uđemo maksimalno motivisani, ali da ne izgorimo u toj prevelikoj želji. Mislim da u našoj ekipi ima dosta igrača koji su u svojoj karijeri igrali već ovakve utakmice i mislim da će svoju energiju da usmere u pravom, što se kaže, smeru, da to bude kako treba. Derbi susret Srpske lige Istok, Radnički Temnić, Varvarin igra su nedelju 31. marta od 16 sati. Nadamo se pred punim tribinama kao nekada. Snimak celog toka susreta iste večeri na našem programu od 19 sati i 10 minuta. Rukometašice Pirota u 15. kolu Super B lige dočekuju Slogu iz Petrovca na Mlavi. Na zahtev gošći umjesto sutra utakmica se igra u nedelju u 18:30. Posle dvonedeljne pauze ovog vikenda nastavlja se prvenstvo Super B lige za rukometašice. Ženski rukometni klub Pirot dočekuje Slogu iz Petrovca na Mlavi. Pirotske gracije su SNS na gostovanju ispustile pobedu u poslednjim sekundama meča. I u nedelju ih očekuje težak zadatak protiv odlične ekipe iz Petrovca na Mlavi. U izuzetno izjednačenoj ligi svaki bod će biti dragocen u borbi za opstanak. Tamo smo odigrali jednu zaista dobru utakmicu gde smo izgubile važan bod u poslednjim sekundama utakmice. Vodile smo gotovo čitavih 60 minuta i onda se desio neki pad. Verovatno nas je i umor stigao s obzirom da imamo manji roster od njih. Biće teško, oni su nezgodna ekipa, imaju jednog izvanrednog beka, levog beka šutera koji je najbolji golgeter lige i najbolji levi bek lige svakako, jedna veoma iskusna igračica, međutim nije samo ona iskusna, one su dugo igrale Super A ligu, tako da ima tu dosta dobrih igrača. Trener Nina Tošić ima velikih problema oko sastava tima. Nekoliko igračica je povređeno, neke su još rovite. Kapiten Simona Tančić je ipak optimista i nada se pobedi. I bez Tamare smo, koja verovatno do kraja prvenstva neće moći da se vrati na teren. Jelena Mala, eto, nažalost, imala je nezgodu na tom školskom prvenstvu, tako da neće moći da uskoči ona da odmori neko od igračica. Miljana se vraća posle 3 nedelje pauze, isto će biti nezgodno i za nju, ne znamo ni koliko će moći da izdrži jak tempo s obzirom da očekujemo baš takav tempo na utakmici, ali bez obzira na sve to mi se nadamo da će 2 boda ostati u Pirotu i svakako pozitivnom energijom i pozitivnom atmosferom nadomeštamo sve što nam fali. I Simona Tančić je povredila šaku, ali će stisnuti zube i pomoći svojim saigračicama, kapitenski. U svakom slučaju, raduje povratak Miljane Đorđević, koja je stub ove ekipe. Danijela Kričak je ušla u pravu golgetersku formu. Očekujemo da eksplodiraju Selena Tančić i Gergana Grozdanova. U zone najiskusnije, Ivanu Savić i Ivanu Ćirić, ženski rukometni klub Pirot ima kvalitet za pobedu. Nadamo se da će uz podršku sa tribina tako i biti. Utakmica ženski rukometni klub Pirot Sloga igra se u nedelju u hali Kej od 18:30. Sledi pregled i ostalih događaja u kojima učestvuju pirotski sportisti.
U 23. kolu druge lige košarkaški klub Pirot sutra od 19:30 igra u hali Kej sa ekipom Zemun Fitofarmacija. U drugom kolu doigravanja prve lige Jug za košarkašice gimnazijalac dočekuje sutra u hali Kej ekipu Sloge iz Požege. Utakmica počinje u 17:00. Takođe u hali Kej od 12:00 odbojkašice Pirota u meču druge lige Istok dočekuju Dubočicu iz Leskovca. U 13. kolu razvojne lige Jug, fudbalerke Jedinstvo u subotu od 13:00 igraju na pomoćnom terenu gradskog stadiona sa ekipom Jagodine. Ovog vikenda igraju se susreti 19. kola zone Jug. Pirotsko Jedinstvo gostuje u Trgovištu gde se sastaje sa ekipom Pčinja. Tanas Korajić u nedelju od 11:00 igra u Pirotu sa ekipom OFK Niša. U 13. kolu prve lige Istok omladinski rukometni klub Pirot u nedelju gostuje od 19:00 u Boru gde se sastaje sa ekipom ORK Bor. Ovog vikenda počinje treći krug prvenstva regionalne lige Sever u futsalu. Futsal klub Pirgos dočekuje u nedelju ekipu Napretka iz Kruševca. Susret počinje u hali Kej u 20:15. Ovaj sportski vikend od pirotskih klubova zatvara klub malog fudbala Pirot, koji u ponedeljak u okviru prvenstva druge lige dočekuje ekipu Sopota. Susret počinje u 20:00 u hali Kej. Kao što smo rekli, posle pregleda iz oblasti sporta sledi jedna zanimljivost. Na Beogradskom sajmu u toku je Međunarodni sajam automobila koji se završava u nedelju. Među 400 izlagača iz 30 svetskih zemalja u hali 4 smešten je izložbeni prostor ruskih komercijalnih vozila GAZ, čiji je ekskluzivni distributer i serviser u Srbiji čačanska autokuća Interauto. Posle premijerne evropske promocije u Hanoveru, GAZ i Interauto na ovom salonu priredili su balkansku promociju novog kombi vozila sa Volkswagenovim motorom Euro 6 standarda i šestostepenim menjačem. Pored ovog modela na sajamskom štandu GAZ-a izloženi su i drugi poznati modeli iz palete proizvoda lakih komercijalnih i dostavnih GAZ vozila. Produkcija GAZ-a ima veoma dobar servis na celoj teritoriji Srbije, ali naravno da želimo da povećamo i našu produkciju i procenat prodaje na tržištu i to je sve povezano sa novim motorima Euro 6 koji se pojavili. Euro 6 u sljedećem godinu. Mi vidim samo glavne... Našli smo pouzdanog partnera, pre svega je to želja za razvoj, želja za saradnju i njihovi zaposleni svake godine prolaze obuku kod nas u GAZ-u. Napravljen je veoma pouzdan i dobar lager rezervnih delova i sve što treba dovozi se iz Rusije. Može se reći da radimo sa Interautom kao jedna velika porodica. Autokuća Interauto ovlašćen je prodavac za nekoliko automobilskih brendova Škoda, Opel, Chevrolet, Lada, ali od oktobra 2017. godine ekskluzivni je zastupnik GAZ-a za srpsko tržište. Prodajno-servisni centri raspoređeni su u Čačku, Kruševcu, Ćupriji, Novom Sadu, Nišu i u Beogradu. Deva, ovi dana se privode kraju radovi na novom centru na Zrenjanskom putu, 114. Cela Srbija je pokrivena, u Novom Sadu imamo takođe pouzdanog partnera u Nišu za južni deo i centralnu Srbiju i Beograd ćemo mi držati. Ono što je bitno, od Subotice do Vranja da će biti pokriveni servisom i da će biti dobra ponuda u prodaju. Kupci mogu da izaberu i bilo koju vrstu nadgradnju u zavisnosti od potreba. Kiper, hidraulične platforme, hladnjače ili sanduke sa arnjevima rade profesionalno nekoliko srpskih kompanija. Predstavnici GAZ-a ističu da se u Srbiji pokazuje sve veće interesovanje za ovaj brend. Традиционно сербский народ очень близок нам по менталитету. Србија је традиционално за Русију веома близок партнер и у духу и менталитету наши су народи близки и ми имамо овде много доброг партнера Interauto и желимо да се наша сарадња што дуже продужи и што више траје. И мы вместе предпринимаем все усилия, чтобы иметь очень хороший результат. Током сајамских дана, али и до краја април, Interauto и GAZ су обезбедили посебан попуст за све купце који се одлуче да у наведеном периоду купе неки од модела комерцијалних возила GAZ. Ето на кратко смо сликом били и до сајма автомобила у Београду. Toliko od nas što smo pripremili za ovo izdanje Hronike. Ja vas pozivam da ostanete uz naš program i večeras možete u 21:00 pogledati emisiju Oni kažu. Autor kolega Vladimir Veljković razgovara sa Brankom Ružićem, ministrom za državnu upravu i lokalnu samoupravu. Prijetno.